A ti nisi metio bombe. Šta mi gledate vi? Izvini, nisam to. Ne, bre, ne može mi pogoditi. Ovo se zove šlog udarac. Aaaa, jau, jau! Di te boli više? Ti jebe, mamu. Nasilje u porodici. Reci, šta idemo da radimo? Da ne da Bog nikom ni da zna. Ovo da mi neko pričao da ne veruje. Kremponiš, kak zovu? Pokemoni. Ha? Idemo da vatamo Pokemone. Kako? Pokemone vatamo sad. Pokemoni jurim. Evo. Stigli smo ovdje sad, ček da vidim. Čekim, gdje te ovo? Jo, evo ga Pokemon. Ne si kucio. Jo, evo ga še jedan Pokemon. Baš na tebe stoji. Majki. Majki. Čekaj se sklonim joj, će stoji on i dalje. Evo ga. Ajde, idi, ne, idi do njega. Klikni na njega. Eto ga. Na haubu je. Ja si dupe tebe malo ja. Vatio sam ga. Vati si ga. Izgleda, sad će vidimo. I? Bravo! Yeah, idemo! Srpčuga! Vatili smo, idemo. Iz jabuki ispao. Za svima danas radimo challenge ko više izdrži ispod vode. Tako da... A kad se kremu? Tri, četiri, sad! Šta, ja sam prvi? Pobedio, opet idemo ovdje. Da sam pobedio. Prva runda ide njamo, aj. Aj, stani tu ovdje. Tri, četiri, a čekaj, ti se ne vidiš bežo. Aj, tri, ajde. Četiri, sa. Opet je ovo. Jesu. Vjerujem ti se radi. Šta je bilo? Opet sam ja pobedio. Opet ovaj pobedio. Alo? Google još. Opet ovaj pobedio. Sad se ne dam. Sad ću da uspem. Ođu. Ne, spremni. Tri, ajde, ja da vas zaklopim. Nisam ovaj puzo vazno. Gdje sam ja otišao, bre? Gdje sam ja otišao? Čekao ovaj, bre. Pazi ovaj, pazi ovaj. Gdje ćeš? Ovaj tri put izašao za sad. Jedno. Ajde opet, ajde opet. Lepo vazno svi. Se vidim. Lepo vazno svi. Četiri. Vreme je za najbolju trku ikada. Tata, treba bi samo ti kažem da ti bolje voziš auto od mene. Pozvao sam te. I nadam se da me razumeš. Razumem. Ti ne znaš ni kako izgleda trka. Ne znam.
E pa ja znam. I zato će meni budu potrebne naočare. Jer ja znam dobro kakve trka i znam o čemu se radi, razumeš? Tebra. Razumem. E. Da se ne lažem. Are you ready? Šta je bre ovo? Jel ti vidiš od tih naočara nešto? Ništa. Na koji način si ti uspio najbolje raditi prvi? Nije mi nikako jasno. A pizdo, čutiš. Evo da me pita sada cel svet kako sam uspio voraj, ja ne znam. A čutiš, siso jedno. Ali uspio sam ga, zato što imam ove brze naočare. Propas ovdje imamo, ovo nam je potrebno. Tost normalno, jajca. Jel imaš jajca? Imam. Jajca su potrebna. Jajca, od pilećine. Od pilećine? Ne od plovke što mi bacio na glavu. No plovke nisam bacio. Jeste, od plovke si mi bacio na glavu, bila mi žuta glava, koliko?